Velika ljubav. Posle sinoćne emisije pitanje gledalaca Ana Bulatović se izuzetno potresla svime što se desilo i dogodilo jer je pomenuta njena veza sa oženjenim muškarcem. Ona se konačno smirila pa je porazgovarala sa Milicom Kemes. Nikad i namjerno ništa nisam uradila. On je lagao i meni nju. Jeste me volao, mi smo bili kao Maja i Janjuš, samo smo mi luđi mnogo, rekla je ona. Niko ne zna šta sam ja prošla, dodala je Ana. Jel ima neko da demantuje to, pitala je Milica. Ima naravno, rekla je Ana. Moraš sada da se potvrdiš pevanju, Ana, rekla joj je Kemezova.